I dobrodošli na izvlačenje parova DFB pokala u penalima. Evo, sad ću ja izvući parove DFB pokala u penalima. Evo, koga ću prvog izvući? Čekaj, malo mi je. Sve to nema veze. FC Schalke 04. Igra protiv... Evo ga. Pardon. Ispom je dole. Gegen SV Werder Bremen. Das erste Paar. Naredni par je. Evo ga. Jedan FC Köln spielt gegen den gegen den FC Ingolstadt 04. Naredni par je. Joj, pardon, izvinjavam se. Bože, opet mi je ispao papirić. Hamburg HSV. Evo ga. Gegen den FC Bayern München. In der nächsten Runde. Letzter Paar ist. Evo ga. Borussia Dortmund spielt gegen den FC Augsburg. Evo, parova četvrt finala DFB pokala u penalima. Znači, imam FC Schalke 04, Werder Bremen, FC Köln, Ingolstadt, Hamburg, Bayern München i Borussia Dortmund, Augsburg. Ovi se parovi igraju kasnije na mom kanalu, YouTube kanalu Zenge TV, a do tada dobiđenje i prijatno, hvala što ste gledali ovo izvlačenje parova četvrt finala DFB pokala u penalima. Do tada dobiđenje i prijatno, hvala što ste gledali.